Ćao drugari, ja prvi put snimam neki vlog, daću sve od sebe da se potrudim da to liči na nešto. Danas vas vodim sa sobom iz Monaka u Nicu da pokupujemo neke stvari. Nisam očekivala da ću danas ići među ljude, mislila sam da ću ostati u stanu i malo raditi self-care. Stavila ovu maskicu koja mora da stoji nekih 3 do 5 sati dok potpuno ne postane prozirna, ali eto, šta da se radi. Outfit check, znači imam belu Miu tašnicu koju sam prepunila svim glupostima, uključujući i korektorom koji kad skinem maskicu ću staviti. Nikad se ne znam da li ću završiti u gradu ili negde. Trenerkica neki kašmir komplet, ispod imam neku sportsku majicu i naravno moje omiljene patike Hermes koje su strašno udobne. Kaficu sada pre puta. Mnogo mi se sviđa pesma. Update maskica, da vam skinem filter. Ok, sad možete lepo da vidite. Skoro se cijelo sušila. Uopšte nije neprijatan osjećaj. Konačno sam došla u Sephoru. Da vidim ako ima još nešto zanimljivo, jer sam bukvalno pre 10-ak dana bila u Sephori i kupila sve što mi je bilo potrebno. Volim uvijek da gledam nove skincare stvari koje imaju u Sephori. Laneige je izbacio skoro nove lip balms koji su u boji. Videla sam po TikToku da je dosta jak pigment, tako da ću sad probati. Vidite kako imaju providan jastučić na mesto. Onog njihov klasičnog klasiča. Znači, ovo je Glaze Craze. Ovako izgleda, sad ću staviti jedno na svetlu. Nisam nešto oduševljena. Generalno ne volim boju na svojim usnama. Ovo je, aha, tako se zovu. Ok, ovo je chocolate frosting, a ovo je sugar glaze. On je za nijansu svetliji, to vam je ovaj. Šta ja znam? Ako vam se sviđa, sad znate. Blueberry jelly. Ja ovu boju stvarno ne podnosim, ovo je ljubičasto nešto. Jedino što mogu da kažem da je ludilo svojim aplikatori. Ja, to ne izgleda kao na kameri. Dosta je tamnije uživo na aplikatori ludila, mnogo mi se sviđa. Peach glaze. Ovo mi je slatko. Ovo ću uzeti. Oni ovako izgledaju. Zaboravila sam pa. Malo mi je glupo da snimam tetu, ali stvarno je divna i ona ide i traži mi, tako govorili smo radnje. J'adore banana boîte. Ouais, voilà. Moi, je pense que c'est le mieux pour elle, la banane. Merci. Mnogo volim. Morala sam da upalim svetlo na telefonu jer je totalno mrak ovde. Oui, j'ai besoin juste près. Naravno da mi je ostalo još par stvarčica da kupim. Pravit ću vam haul jer sam previše stvari uzela. Ok, drugari, konačno sam sela u kafić malo da odmorim i da popijem jednu kaficu. Maskica sam skoro sušila pa napokon mogu da pustim kosu jer stvarno ne volim onako sa onom šnalicom da šetam. Ok, konačno je vreme da skinem maskicu. Već je krenula da mi se odlepljuje sama, tako da... Pa ode sama je, dobro. Ili je ostala u jednom komadu i ovo što sam stavila ispod okice su ostale. Dobro. Stavim lampu. Sam fascinirana, iskreno. Pa sijam se, ali posle svake maskice se sijam. Pa okej. Dobro. Mislim da je samo prevelik hype. Nisam preterano oduševljena. Moje lice zadnjih 5 sati. Da ću nju lepo da složim. Kako je dobar osjećaj. Ja, ostalo mi ovako ispod urezano. Sad ne mogu da sačekam, mnogo me zanima kako će mi korektor izgledati na... Ja ne sam prednjim rukama da pipam. Imam i ogledalce. Ovo ogledalce sam dobila u Emiratsu business klasi. Mnogo ga volim i zbog putovanja to prosto je mnogo praktično, pogotovo što mogu ovako da ga položim i da se gledam u njega.
sad da se našminkam brzinski. Ja koristim Diorov korektor 3C, doduše sad sam kupila tamniju nijansu jer sam u ovaj korektor ubacila 4N puder, bi napravila neku svoju kombinaciju. Vidite kako ima 4N unutra.